Ćao ljudi, Alpi je Slatkica ovde. Kao što danas želim da vam pokažem nešto, da vam kažem. Pa moja drugarica traži za njega, on je mnogo redak LPS i mnogo je lep. I ona želi da za njega date, ako želite se menjati za njega, da dajete 2 LPS-a zato što je redak i zato što je mnogo drag. I njoj se mnogo sviđa ovaj LPS, tako da ne bi dala baš za... Ja sam njoj pitala za koje bi LPS da se menjamo, želiš za njega. Ona mi je rekla za ovog čupavog LPS-a i za kolija, znate već koliko kolija. I ja sam rekla dobro i onda sam joj obećala video. Tako da dobro pogledajte ove LPS-a. Da, mnogo je lep i sladak, tako da možete da vidite sa njom, to je sa mnom. U Hangoutu mi pošaljete poruku da se menjamo i dobro, hvala na gledanju, molim vas da lajkujete video, komentarišete i priplatite na kanal. I da, stiže uskoro LPS kolekcija i LPS room tour to jest, i nadam se da vam se sviđa moj LPS s kojima sam se menjala, tako da, ćao!